kazna za knjigovodstvene neusaglašenosti koju je Viši sud izrekao gradonačelniku Šapca Nebojši Zelenoviću iznosi 50.000 dinara. Funkcioneri šabačkog SNS-a ovu odluku suda su iskoristili za medijsku hajku protiv njega koja traje već nekoliko godina, istakao je Zelenović na konferenciji za medije. Mi smo u tome uspeli i bivši gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović će ostati zapamćen kao najlošiji gradonačelnik ikada u gradu Šapcu. Šabački naprednjaci gradonačelnika Šapca optužili su i za proneveru 5 miliona evra, kao i za kupovinu glasova i za knjigovodstvene neusaglašenosti vezane za stanove koji su u vlasništvu grada. Niti sam ja uzeo jedan dinar, niti je bilo ko od mojih saradnika uzeo jedan dinar. Ono za što je sud našao da sam ja odgovoran u pitanju su kažnje knjigovodstvene greške, knjigovodstvene usaglašenosti, za to je izrekao sankciju od 50.000 dinara. Ono što ja moram da naglasim, dakle, u gradu Šapcu suvet uvek odgovorno vodilo računa o parama i pošto niko nije uzeo ni jedan dinar, niti ja, niti bilo ko od mojih saradnika, ja tvrdim da smo mi čestiti ljudi. Za kaznu od 50.000 i odluku o knjigovodstvenim neusaglašenostima, Zelenović najavljuje žalbu apelacionom sudu. Na ovu odluku Višeg suda u Šapcu, koja nije konačna, koja nije izvršna, kao što tvrde funkcioneri Srpske napredne stranke, ja ću uložiti žalbu apelaciji, sve u skladu sa zakonom. Gradonačelnik i njegovi saradnici trude se da život građana učine lakšim i lepšim i tako će i ostati, zaključio je gradonačelnik Zelenović na konferenciji za novinare.